Čemu se ti smiješ baksu za jedan... Čovjek što je izbacio varenje svoje dnevno i što mu je neko udario milicajca marčem. Ma, mislim, stvarno. Smiluj se, gospodine, što bi rekao Franjo. Hoću reći ovdje sve vijeme u bati. Texas Ignaster. Crazy Diamond je razvalio kameru. Crazy Diamond, what are you doing, man? What the fuck are you doing, man? Oj! Znaš onaj. Smiluj se, gospodine, što bi rekao pokojni čika Franjo, moj komšija. Ajde, Dragane, idemo da platimo. Ajde, Boškić. Šta ja? Pozajmimo. Ko je čitao? Ja čito. Nisam čito, majke. Marko Koki. Čekaj, Đorđe, Živan je sad zvao. Ne znam kako ovo sada vam kažem. Ja. Izvinjam se. Ne, Baba, joj, bako moja jadna, predstavila se u Gospodu, šta? Ne. Mili Bože jadnica. Znaš kako se kaže? Dosta je živa. Previše te nije briga. Ano, Miki, sine! Kupus! A nije kupus. Skinuo si ga. Dobre. Au, što volim što si stalno kući, što iz sobice svoje ne izlazi, spuštaš kosu i nokte.